Skype-a. Sad smo drugi server. Sad smo kep. Ne ti mene. To je ova snježna mapa, ja nju volim. Ja ništa ne vidim. Hajde smo tamo. A ja sam opično... Šta si smažio? Koji ti? Plavi. To je čokolada. Plavi tim se slaže. Plavi u bijelu. Ajde ulazi u plavicu. Nemoj, ajmo u green, nema nikog, sam ćemo ja i ti biti. Ajde, ja te Ajde, prolaci. Sad ćemo ja i Benjamin igrat sami protiv svih njih. Valjda će to biti zanimljivo. Ali kontaš... Pa imamo mi skinove, ali ne možemo ih staviti, bro. Mestića na mogu, jebjam tongu, ljudi, mi ćemo stisnuti... Sad ćemo stisnuti pauzu i vraćamo se kada budemo i... nećemo. Tamo. Ja nisam. Ne, pa već sam se... Nisam ba. Neću. Pa igra, normalno da igram. Prebaci se da. Gdje si to? Otišao sam u... Plavic ti. Da, čekaj, gdje si? U nekoj šumi sa puno drveća. Čekaj, ovo je naprijed. Ne volim. Volim ti ovdje, ba. Ovdje green team. Jes, pa kako bar ti prvi? Pa ti dva puta umro, ja jedno. Čekaj, ja tebi ja prvi. Je. Stvarno daš. Čekaj, ajmo se uštekati dole. Idi dole. Nećeš. Ajde, god. Uzmi glavu. Stani. Evo glavu. Dobio sam to što prije. Mene? Pa da. Pa da, ali to je bilo sa prije, ja sad još igram. Jes. E, Ovaj bolan ajde da uzima. Otišao sam u šumu. A bolan vidi. Čekaj, stani. Ljudi, ako hoćete da snimamo ja i vi koji ne gledate na Skype-u, ako imate Skype, ja sam roman.tava. Čekaj, bolan iza tebe. Ajde, Pedro. O, neko mi puca. Mene ne. Puca mi neko. I ja mislim da se... tu si. Ja mislim da je neko blizu mene. Evo ja te vidim. Ali ja sam jako daleko, ja sam valjda u plavoj bazi. Valjda sam u plavoj. Vidim ti nik, stani. Ja sam u plavoj bazi. Eno, plavo. Dolazim. Evo ubio se. Čekaj, ja Mali. pištoljić je najbolji. O, shit! Skot. Skot. Vidim.
Ovdje smo ja i Benjamin sa ovog Balkana. Da. Vidite? Koji svi nisu. Ima jedan Meksikanac. Ima jedan Meksikanac. Tu neko ćeš na mene. Nisi. Ajde, neko će mi kopati. Ja ne... Eno ga, šteka se, pazi. Pazi, šteka se iza... Crveni! Pa ne mogu! A gdje kako pucam ga, neće! Čiter! A ga sad ti ubiješ, ja ću na ljudi preknuti ovo. Ako ga ubiješ, ja ću preknuti. Vidim ja, jel? Prekin ću! Toliko me nervira kad ti možeš ubiti, a ja ne mogu i... Nisi bolji. Pa vidim, nisam... Glucaj. Ubio sam jednu. Ne već. Nije, mene ubio jedan Mardrix, a ja sam ubio Scotta. Aj, kako je ja? Ja ne vidim nikog sad. Nemo. Vidim ga. Ne, ja sam učio ti neko daleko. Vidite šta je ovo? Vidite? Ovo bit će na ovo. Evo ga! Budala! Ja sam daleko. I odlazim. Skoro sam prošao pola mape. What the fuck? I prošao sam mape. Ovo je mene lopatu ubi sa 2 metra. Onda je... Brate, vidi. Ja sam skroz na kraju mape. Ovdje čekaj. Vidim, ubio sam ga. Aj, ubio mene. Ramane, vidiš mi? Ne. Ajde, Vidim. Ajde, dođi tamo. Evo. Ko ti puća? Ja te pucam. Uzmi mali pistolet. Uzeo sam. A što je? Aj ti mene, brate. Ajde, dođi. Čekaj, pao sam. Čekaj, I meni malo. samo dobro gledaj. Ja... Samo možeš vidjeti plavu. Što plavi? A da, baš. Samo ima i... Dva! A? Samo gledaj. Ja... Da ga vidim. Tamo desno. Eno ga, vidim ga snajperi. Vidim ga, snajpa. Ubio A seljak! sam. Ukrio sam kill, neću više ovako da igram. Nisi ba... Nisi pucao prije. Ovdje nimamo dva. Sad izvinite, nešto mi se otvorilo. Eno ga, pucaj golan. Ne mogu, nešto... Stani. Ljudi, to je bilo to za obzor, vidimo se ponovno, sad ću ja. Ćao!